Pa mislim sasvim zasluženo da su moji momci nagrađeni s ovim bodom. Utakmica po ritmu i po šansama prevazilazi rang druge lige, odnosno prve lige Srbije. Mojim momcima čestitke, kao i domaćinu. Jedna sadržajna utakmica, otvorili smo je kvalitetno, dali smo go, imali smo još dve prilike, možda i da utakmicu uvedemo što se tiče u mini tok, što se tiče nas. Posle je Radnički Pirot preuzeo ritam, imali smo par udaraca, izjednačili, drugo poluvreme neshvatljivo da napravimo kod prekida, što nije svojstveno jednoj ekipi kao što je TSC sa jednim iskustvom koji mi imamo, da primimo go iz prekida. Onda smo se malo trgli, mislio sam da je kasno, međutim, moji igrači su pokazali jedan mentalitet, jer ipak izjednačiti na gostujućem terenu u 89. minutu, oni su nagrađeni za svoj trud koji su danas pokazali. Mislim da je rezultat sasvim realan, Radničkom želim sve najbolje u nastavku prvenstva, a mi idemo dalje da gradimo ono što mi hoćemo i da sledeću utakmicu kući sa Sinđelićem realizujemo ono što nismo danas i da upišemo tri boda. Tako je, igra se do kraja, neshvatljivo je da primimo gol, što kaže kolega isto kao i oni iz prekida, znači da opet imamo i mi to neko iskustvo u toj zadnjoj liniji gde dozvolimo da Tomanović skoči malte nečisto, ali kažem, to su neke dečije bolesti, to ćemo da ispravljamo u nekom narednom periodu, šteta je što na kraju nismo pobedili, jer smo bili bliži u smislu što je već utakmica bila pri kraju, što se tiče same igre i samih dešavanja na terenu, ovaj nerešen rezultat je vjerojatno najrealniji. Tako da, eto, kažem, dobra utakmica, imali smo preko puta sebe ekipu koja hoće da igra fudbal, koja je izuzetno kvalitetna i onda je sa takvim ekipama mi možemo i da se nadigravamo i da igramo i ono što sve što tražimo da sprovedemo. Kažem, eto, šteta je samo taj poslednji minut što nismo uspeli da iskontrolišemo, da izdržimo. Ali eto, to nam je nauk. Ja sam igračima čestitao na kraju, jer zaista je bila dobra utakmica. Oni su onako malo utučeni, što je normalno kada ispustiš tri boda pred kraj. Ovako, ali ništa, glava gore, idemo dalje. Čekaju nas novi izazovi, već sledeća utakmica. I svaka naredna, mi ćemo da pobeđujemo normalno, znači da u kući, da na strani. Kažem još jednom sve čestitke kolegi Roganu i njegove ekipi na zaista danas dobroj igri. Mislim da je danas publika uživala. Eto, i ostaje žal za još dva boda, ali imamo razlog za optimizam.